gradskom odboru Srpske napredne stranke predstoji izborna skupština 23. aprila na kojoj će biti izglasan predsednik Valjevskih naprednjaka. Dr. Slobodan Gvozdenović najverovatnije će biti predsednik gradskog odbora s obzirom da je njegovu kandidaturu podržalo 80 delegata, dok su drugog kandidata profesora Janka Gagića podržala 32 delegata. Moram istaći da je sam proces bio krajnje demokratski, da je se kretao u granicama fair playa, da svi oni koji su očekivali da će tu biti mnogo krvi, da će se isplivati nešto, na površinu nešto što nije dobro, ostali su uskraćeni za ta svoja očekivanja. Srpska napredna stranka je pokazala svoju snagu, pokazala je za razliku od mnogih drugih stranaka koje ispred svog imena imaju prefiks demokratske, da može da ima dva kandidata, da mogu da imaju jednu žestoku kampanju, da mogu da sučele svoje programe i da na kraju tu u jednom sasvim dobrom i korektnom tonu privedemo kraju. I da na kraju izađemo iz onog perioda koji niko ne uri, a to je period pobereništva, jer nijedna vanredna situacija nikada ne može doneti bilo kome šta dobro. Tema sazvane konferencije za štampu bilo je i stanje u Domu zdravlja Valjevo, koje je Mihajlo Milutinović nazvao alarmantnim. Dom zdravlja je ustanova koja godinama ne funkcioniše, naveo je Milutinović i dodao da oni koji su najodgovorniji, a to su ljudi iz Socijalističke partije Srbije, treba da preduzmu nešto. Također, Milutinović je prokomentarisao i novu reorganizaciju Pošta Srbije, po kojoj će valjevska filijala izgubiti mnoge nadležnosti. Sve one masa stvari koje imala Valjevska, Pošta i Šabačka sele se u Užice, po starom i dobro oprobanom receptu. Neko će se pitati, pa kome se ja žalim? Pa tražim da se uključi narodni poslanik gospodin Đorđe Milićević, koji je potpredsednik poslaničkog kluba Socijalističke partije. Svi znamo da je na čelu Pošta Srbije njihovi koalicioni partner iz PUPS-a i ovo je prilika veoma ozbiljna. Do sada smo sa gospodinom Milićevićem bili tu i ozbiljnih stvari, bilo i neozbiljnih, ali ovo je krajnje ozbiljno. Svi mi znamo od kolikog je značaja da ta pošta i sva javna preduzeća budu u Valjevu, jer to se reflektuje na masu drugih stvari od budžeta pa nadalje, da se uključi, da upotrebi svoj autoritet, da stvar vrati na početak, što bi rekli restituciju i integru, da izvrši povraćaj u pređašnje stanje ukoliko je to moguće. Jedna od tačaka dnevnog reda naredne sednice Skupštine grada je i rešavanje stambenih potreba zaposlenih u organima grada Valjeva. Prema rečima šefa pravnog tima Valjevskih naprednjaka, Mihajla Milutinovića, onima koji su izneli taj predlog dovoljna je privilegija što rade u gradskoj upravi. Postoje u ovom gradu i zaslužni ljudi, postoje ljudi koji su socijalno ugroženi, masa ljudi ima kojima treba da bude rešeno stambeno pitanje mnogo pre nego zaposlenima u gradskoj upravi, a zašto bi oni bili izuzeti, niko od drugih državnih organa nema šanse da reše stambeno pitanje na bilo kakav način, a zašto bi oni bili izuzeti? Ja to ne vidim. Ako imamo deficitarnu struku, ako smo izgubili jednog izuzetnog interventnog radiologa koji je želeo u Valjevu da ostane, tražio da mu se reše stambeno pitanje, čovjek živi sad u Sloveniji, možda bi se i vratio u Valjevu, jer znate šta, ja u svoje ime govorim, ja bih sa obe ruke bio da taj čovjek bude ovdje pa da mu damo stan, zašto ne, i želeo bih da vidim to ko bi bio protiv takvog rešenja. Reč je bilo i o prodaji nepokretnosti koje pripadaju gradu, a stav valjevskih naprednjaka je da se ne sme držati ništa što izaziva troškove, a ne donosi prihod. Valjevske demokrate kritikuju najavu prodaje gradske imovine. Oni smatraju da je dobro što će se konačno popisati gradske nepokretnosti, ali da nakon toga prvo treba uraditi analizu iskorišćenosti tih dobara. Razlog je, kako kažu, verovatno nedostatak sredstava za predizbornu kampanju, jer se lokalni izbori očekuju krajem godine. Gradskoj vlasti očigledno nedostaju sredstva kako bi se pokrenula ona uobičajena predizborna gradilišta i predizborni projekti koje se vrte svake godine pred lokalne izbore. Očigledno tih sredstava nema, očigledno da je Republika definitivno zaboravila na grad Valjevo, pošto u protekle tri godine grad Valjevo nije dobio nikakva značajna sredstva iz republičkih fondova, iz republičkog budžeta. Nedostaju i sredstva od donatora. Grad očigledno nije bio dovoljno aktivan da privuče i donatorske sredstva za realizaciju određenih projekata, tako da novca nedostaje i gradske vlasti su se u toj situaciji dosetile nečega, ako ne možemo da pronađemo novac iz drugih izvora, hajde da prodamo gradsku imovinu. Naravno, da li to ima smisla?
Možda i ima ako se napravi ova prethodna analiza, ali pošto analize nema, mi ne možemo da vidimo da li je to dobar potez ili nije. U svakom slučaju, čuli smo neke izjave da je, eto, šta će nama lokali, da grad izdaje lokale, mi ćemo to da prodamo. Podsjetio bih da mnoge opštine u Srbiji, pogotovo one beogradske, žive od izdavanja raznih poslovnih prostora koji se nalazi u njihovom vlasništvu, i prosto je neverovatna izjava gradskih čelnika da je to razlog zbog kojih će se prodati deo gradske imovine. Pritom je problematična namena sredstava koja bi se dobila prodajom tih objekata. Nema utvrđenih prioriteta. Možda bi bilo logično da se neka sredstva od prodaje gradske imovine ulože u nešto što bi bilo prioritet u našem gradu. Nažalost, ovde priča o prioritetima pada u vodu, jer sve najave gradskih čelnika o prodaji gradske imovine vode ka tome da će ta sredstva biti iskorišćena za izgradnju sportske hale. Bilo bi lepo i bilo bi zaista sjajno kada bi hala sporta u Valjevu bila najveći prioritet našeg grada. Nažalost nije. Kažem, nažalost nije, bi bilo lepo da možemo sebi da dozvolimo tu priliku da imamo jedan takav objekat. U gradu koji ima 9.500 nezaposlenih, izgradnja sportske hale ne deluje baš kao prioritet. Podsećam da grad Valjevo, nažalost, i nema bog zna šta što bi mogao da ponudi kao lokaciju potencijalnim investitorima, a smatramo da je pravljenje industrijske zone koja bi mogla biti ponuđena potencijalnim investitorima mnogo važnija stvar, jer će dovesti do zapošljavanja građana i do kreiranja novog novca koji bi onda mogao da bude iskorišćen za izgradnju objekata kao što su hala sportova ili neki drugi. Demokratska stranka u Valjevu nema ništa protiv hale sportova ili bazena, ali podsjeća da u gradskim naseljima nedostaju manja sportska igrališta za decu koja se igraju na parkinzima ili improvizovanim koševima. Najavljuje se i prodaja objekata koji zbog svog istorijskog značaja svakako ne bi trebalo da budu otuđeni. To je slučaj sa Domom vojske. Vojska u isto vreme je simbol načina na kojim se upravlja Valjevom. Taj način, nažalost, je dosta stihijski i bez ikakvog smisla, ikakvog plana. Podsjetit ću vas samo šta se o Domu vojske govorilo u protekle tri godine, odnosno o nameni Doma vojske u protekle tri godine. Kada je Dom vojske kupljen, ideja je bila da to bude objekat koji će biti namenjen kulturi i umetnosti. Čak je ova lokalna, aktuelna lokalna vlast je čak naručila i uradila projekat unutrašnjeg uređenja zgrade Doma vojske, dakle platila ga je, i taj projekat predviđa da na tom mestu, znači na objektu Doma vojske, bude jedan multifunkcionalni kulturni centar. Dakle, to je bila prva ideja od koje se krenulo. Nedugo potom, pošto je SPS imao ministra prosvete, SPS je dosetio da bi tu možda mogao da bude neki fakultet, pa su, podsjećam vas, dovodili ministra prosvete, tadašnji ministar prosvete u Valjevo, i govorili kako će tu biti otvoren poljoprivredni fakultet, pominjali se nekakav strani univerzitet koji bi tu napravio svoju ispostavu itd. Pošto je SPS izgubio ministra prosvete, onda se došlo do ideje o biblioteci. Pa je to figuriralo neko vreme, sa nekim različitim dodacima, eventualnom dogradnjom depoa za knjige itd., sa nekim i pomalo neobičnim, još dodatno neobičnim sadržajima koji su bili predviđeni kao nekakve spomen sobe za valjevske pisce itd. A onda se očigledno od toga odustalo i sada se govori o prodaji. Po nekim gradskim pričama, Dom vojske bi trebalo da bude hotel. Ipak, ništa nije izvesno. Očigledno da nema preciznog plana, a pored prodaje pominje se i zaduživanje podizanjem kredita. Pritom se ne planiraju objekti koji će doneti novca, već oni za čije održavanje treba puno sredstava. Pritom, hale sportova nisu objekti koji će doneti sredstva u godinama krize. Zanimljivo je i da ideju o prodaji predlaže i Srpska napredna stranka, koja već tri godine nije donela ni dinara u ovaj grad, iako participira i u republičkoj, a delimično i u lokalnoj vlasti. Ipak, vreme izbora je vreme čuda, pa će se videti šta će se od obećanja realizovati. Na novinarsko pitanje šta bi Demokratska stranka uradila sa Domom vojske, Đukić kaže da bi to mogla da bude kuća evropske kulture ili multifunkcionalni kulturni centar,
ali postoje i brojni strani fondovi koji se mogu iskoristiti za gradnju objekata koji imaju istorijski značaj. Umjesto toga bavimo se nečim što, nažalost, neće doneti dovoljno novca gradu. Đukić je na kraju dodao i da ne može da se složi sa konstatacijom da je festival Duvan Čvaraka manifestacija koja je najvažnija turistička manifestacija u gradu. Na ovom mestu ovdje na Bobovskim barama Zoran Sinimić bi sada bio sa svojim društvom i provodio u radosti ovaj praznik. Međutim, Zorane, nema više ni ovog imanja, nema ništa. Nema imanja, je odneto komplet i uništeno. 9 objekata, ribnjak, jaz od vodenice koja je radila 2 godine, zatrpan totalno, 2 brane uništene na Vragočkoj reci, gdje sam skretao vodu ka vodenici. I svi objekti su uništeni, znači ne postoji ni jedan. Ostala mi je vodenica koja treba se renovira sa ponovo. Jaz 120 metara dužine i 2 brane da se urade kompletno. Znači uopšte nema, totalna šteta. Vama je Obnica i Vragočka reka, došli su vam na imanje, više nema tog imanja, reka je potpuno promenila tok. Preko, ja mislim, od 30 do 40 sari da ne postoji zemlje, vidi se iz bunara, bunar koji je bio 25 metara od reke, voda je došla do samog bunara, znači preti da se pretvori on. Do bunara je voda došla skoro, ne u poplavama pre godinu dana. U drugom naletu, sad pre 15 dana kad je bilo, odnela je 10 ari zemlje ponovo. Još jednu zgradu, 8x5 drvena zgrada sa furnom hlebnom i 15 kubika drva i imao sam gvožđa, materijala, raznorazno, da ne pričam više. Da li ste uopšte računali koliko ste izgubili? Ja mislim da je šteta između 30 i 50 hiljada evra. Znači, radio sam sve sa svojim sredstvima, ovo mi je dedovina ovde, nasledio sam imanje, iskopao sam ribnjak od 25 do 30 ari, koji je uništen totalno, imao sam tonu i po ribe, ograda je otišla kompletna, most jedan gore koji sam imao gdje mi je bila bašta i ostalo. Znači, etno selo koje sam zamislio bio i radio sam od svojih sestava. Znači, nisam pomoć države tražio ni od koga ništa i domaćinstvo registrovano zadnjih 9 godina. Pretpostavljam da ste podneli zahteve kome treba da se podnesu zahtevi za koliko toliku naknadu štete. Podneo sam zahteve u opštini, oni niko još. Izašla je komisija jedna, sad sam podneo ponovo zahtev. Moj predmet stoji, bio sam pre 15 dana tamo. Znači, niko me nije udostojio, niti mi je pružio kakvu materijalnu pomoć. I ovo objekata što je ostalo, mislim, jesu upotrebi, oni stoje što se kažu ovdje, ali njih će može biti voda odneti, ali samo domaćinstvo više nije to ono što ste vi zamislili, više zapravo to praktično ne postoji. Ne postoji vodenica, znači meni treba čišćenje jaza najmanje 200-250 kubika, što se vidi tu zemlje, šodera i granja, što je dolna voda. Bitlo je ostalo, vodenica stoji, sad vamo reka što je odnela, da li Srbija vode, da li erozija, nemam pojma kome da se obratim. U erozi sam išao, su rekli Srbija vode, nisam Srbija voda se žalio ništa, to stoji tako, ovo preti da dođe do vodenica. Vodenica, ja sam renovirao vodenicu iz svojih sredstava. Vodenica je postojala ucrtana, znači 1800 i neke godine, to je pradeda moj napravio. Ja sam to renovirao, digao na novo na istom mjestu gdje je bila i radila je 2 godine, sad vidjet ćemo kada ćemo i šta ćemo. Kako vi zamislite celu priču nadalje? Ja jedino pomoć neke lokalne samouprave ili neke nevladne organizacije, jer ja svojih sredstava više nemam, a pošto vam kažem, niti volje, niti snage ima više da radim tu. Pretpostavljam da i ne volite da dođete ovdje kad vidite kako sve izgleda. A znate šta, malo sam ja ovako čovjek u godinama, prošli put malo me infarkt nije strefio, okrenuo sam se i otišao i nisam dolazio.
sa Bobovskih bara, evo nas ovde na 3. kilometru od Valjeva. Sagovornik isti, nesreća još veća. Nesreća ovde, da li je finansijski veća ili nije, ja mislim da je veća. Objekat stambeni, 250 kvadratnih metara zdrobljenog prostora, što se vidi ovde na licu mesta, uništen podrumske prostorije dole 90 kvadrata, jedan stambeni objekat i potkrovlje gore visoko, 90 kvadratnih metara. U drugom objektu koji je vezan za taj nezavisni objekat, sušara, podrumi, dva bunara, pošto je bilo izliva vode negde oko 2 metra i 20 cm, vidi se to, na snimku ćemo pokazati. Mulj negde sam čistio, negde nisam stigao i ne mogu niti imam snage, niti volje više da čistim i da raspravim. Most je uništen ovdje isto u parametrima do mene što se da na snimku vidjeti. Ovo gde mi sad sedimo, da je neke sreće, šta bi bilo? Gde bismo sada sedeli da je sve kako treba? Sad smo sedeli u stanu na prvom spratu. A ovo je, znači, sad pala ploča i sad smo dole kod reke same, ispod ovoga je pod, gde imam inventar sitni i mašine. Držao sam pre perionicu, privatno bavio se privatnim radom. Autoperionicu prvu sam otvorio u gradu i od 85. godine odjavio sam to, prestao sam da radim pre 7 godina. Samo radim u Valjevskoj bolnici, može se proveriti. Kada zvore, vi ste ovde prijavljeni, gde živite sada? Ja sam ovde od 2002. godine živeo, imao sam, nas trojica smo živjeli, dva drugara sam imao kojima nisam naplaćivao kiriju. Imam i podatke, znači zvanične SUP-a, ja sam prijavljen ovde od 2002. godine. Sad trenutno me je prijavio moj veliki prijatelj, kod njega sam sad na stanu. Živim u jednoj sobi i kupatilo poslača čuveni valjevski Sjami Beda. Mnogo sam zahvalan njemu, njegove porodice, sad tu živim trenutno. E sad, nismo pomenuli mi još nešto, osim dakle ove poplave i ovog ovde, ove pošasti koja vam se desila. Još jedna nesreća, evo upravo ovde. Prošle godine, tako, beše požar, izgore ovo što nije poplavljeno. Prošle godine, znači od ovih poplava što je bilo, struja je ostala, nažalost, uključena i to. Ja nisam tu mogao da živim. Kablovi su se valjda spojili sami, imao sam dole zamrzivač i frižder, šta je izazvalo požar, najvratnije bi kablovi koji vise, koji se vidi, došlo do kratkog spoja, kafić koji je nekad bio u funkciji u perionicu, je izgoreo načito, uništen. Kao da vas neko ne voli, ako bi neko pomislio da se malo nasmejemo u ovoj čitavoj nesreći. Ja ne znam, pošteno vam kažem, još samo čekam grom da udari i da završim, rekom. Ovde nema nikakve popravke. Kako ovde više popravka može da bude? Nema ništa. Znači života nema? Ne, ovo je totalna šteta ovde. Poslao sam zahtev ministarstvu, komisija jedna bila, druga. Odbili su me, poslao sam zahtev ministarstvu, zvao sam ministarstvo gore. Moja žalba 16.177. Zvao sam prošle nedelje. Kaže, nisu došli ni do 200 žalbi. Čeka se. Ja bih samo voleo da skrenem pažnju ovako. Obrenovac je poplavljen, Krupan, Valjevo, u Valjevu, u Valjevskoj opštini. Ja mogu da zakunem da imam najveću štetu na dva mesta, znači Bobovske bare gde mi je registrano domaćinstvo i ovde na domak grada, znači 2 km od grada, gde sam prijavljen, gde sam živeo. Sad ne mogu tu da živim, znači struje nemam, vode nemam, pošto to bunari, zatrpala je voda i... Posle poplave na Bobovskim barama, od svega što ste tamo imali potpuno sređeno domaćinstvo, uspeli ste da nađete, kako ste mi rekli, sekiru, budak. Našao sam sekiru, budak i motiku jednu, to sam iščupao iz reke, jedno stoji, više ništa. Sve drugo je otišlo? Sve je drugo otišlo. A ovde mi je zdrobljeno sve što se vidi, neka vrata, imaju metalna, jedna, dvoja, troja, ostalo, pročica, možda odovi nekoliko stotina kvadrata. Možda se iskoristi par kvadrata? Ne može se iskoristiti, ja mislim, mogu da poklonim ko hoće da dođe, neka nosi pločice, ne treba, jer dolaze su ljudi pa su krali, nosili su odavde šta je ostalo, neki prozora, malo i vrata i šta je bilo tog sitnog inventara što su mogli da odnesu, oni su odnesu. I ako je nešto i ostalo, posle poplave, progutale vatre? Progutale vatre, nažalost. Šta ću? Takva sudbina.
od 1860. pivo sa tradicijom. Vremena se menjaju. Staro, dobro, naše pivo, Valjevsko. Staro, dobro, naše pivo, Valjevsko. U Srbiji sutra jutro vedro, u kotlinama i dolinama sveže i maglovito. Tokom dana sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Duvaće slab do umeren jugozapadni vetar. Minimalna temperatura od 5 do 10 stepeni Celzijusa, maksimalna dnevna od 23 do 27 stepeni Celzijusa. Da je proleće stiglo u Valjevo, to je jasno već izvesno vreme, a temperatura vazduha za četvrtak to i potvrđuje sa svojih 24 stepena u najtoplijem delu dana. Skala termometra ujutro i veče doseći će 16. podeljak. Maksimalna brzina vetra je 3,2 metra u sekundi, što se karakteriše kao slab vetar i stiže iz pravca jug-jugozapad. Vlažnost vazduha je u opadanju od 33 do 64%. Očekivana biometeorološka situacija povoljno će uticati na sve hronično obolele i osetljive osobe. Moguće su meteoropatske reakcije u vidu umora i pospanosti. Savetuje se umerena fizička aktivnost i slojevito odevanje.